Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za 2. oktobarski dan 2021. godine. Pripadnici specijalne jedinice ROSU danas, nešto posle podneva, počeli su da se povlače sa prelaza Jarinje, gde su ranije danas pozicije zauzeli pripadnici KFOR-a. Prema dogovoru iz Brisela sa prelaza Jarinje i Brnjak treba da se povuku specijalne kosovske policijske snage, a istovremeno su uklonjene i barikade. Vojnici KFOR-a patroliraju Jarinjem i okolinom u patrolama od po 20 vojnika. Najviše ima pripadnika poljskog kontingenta, prenosi Kosovo online. Vojnici KFOR-a bi trebalo da se zadrže na prelazima Jarinje i Brnjak 2 nedelje, a uspostavljanje saobraćaja se očekuje u ponedeljak. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da danas povlačenje specijalnih policijskih kosovskih jedinica ROSU protiče kako je i dogovoreno u Briselu i da Srbija može da bude zadovoljna ishodom prve faze sprovođenja sporazuma iz sedišta Evropske unije. On kaže da Srbija može da bude zadovoljna postignutim u Briselu. Na prvom sledećem sastanku Beograda i Prištine pod okriljem Evropske unije biće reči o formiranju zajednice srpskih opština, naveo je Petković. Epidemijska situacija je izuzetno teška, a ispred COVID ambulanti su gužve. Sve više pacijenata se nalazi u bolnicama i crvene zone se ubrzano pune. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević navela je da 80% pacijenata obolelih od korone na intenzivnoj nezi čine nevakcinisani. To je jasna poruka. Dešava se i da osobe koje su vakcinisane obole. Međutim, po pravilu se radi o blažim formama bolesti, tako da dosadašnje iskustvo pokazuje da vakcina spašava živote, rekla je Kisić-Tepavčević. Virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler rekao je za RTS da su najveći problemi što se tiče pogoršanja epidemijske situacije ogromni skupovi, veselja, svadbe, sportski događaji, koncerti bez ikakve kontrole. Smatra da bi treća doza bila delotvornija ako se primi posle 5 meseci. Sinoć je u Staroj Pazovi održana skupština opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Na dnevnom redu je bio izbor delegata za kongres stranke, a pored brojnih članova, događaju je prisustvovao i Damir Zobenica, potpredsednik autonomne pokrajine Vojvodine, član predsedništva i potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Izbor delegata za kongres Srpske napredne stranke, koji će biti održan od 21. do 24. oktobra u Beogradu, bio je jedina tačka dnevnog reda Skupštine opštinskog odbora SNS Stara Pazova. Počela je državnom himnom, a pored delegata odazvao se i veliki broj članova. 110 delegata opštinskog odbora, 20 dajemo za Skupštinu stranke, tako da izabrali smo, sve je bilo procedurno, vidjeli ste, i mesni odbori su već predložili svoje kandidate i svakog mesta na osnovu veličine mesta i broja članova smo predložili kandidate. Skupštine u Staroj Pazovi prisustvovao je i Damir Zobenica, potpredsednik autonomne pokrajine Vojvodine, član predsedništva i potpredsednik izvršnog odbora SNS. On je rekao da je stranka u izbornom procesu za najavljeni kongres, tako da se ovakve aktivnosti organizuju po celoj Srbiji. Večera smo prisustvovali jednom od takvih sastanaka opštinskog odbora, gde su se izabrali delegati za skupštinu stranke. Takvih delegata na nivou Srbije će biti 4000 i ponavljam, za nepunih mesec dana imat ćemo u Beogradu, naravno, kongres stranke. Nakon ovoga, dakle, nakon izbora unutar stranačkih, mi kao stranka se počinjemo logično pripremati za izbornu kampanju, za izbore na proleće, bez obzira da li će biti uz predsjedničke izbore i beogradske parlamentarne ili neki drugi, mi smo spremni, mi polako našu stranačku mašinu palimo, podižemo, razgovaramo sa ljudima i ponavljam po drugi put, veoma sam zadovoljan stanjem u našem opštinskom odboru Stara Pazova. Prvi oktobarski dan i Skupština bili su početak kampanje za izbore sledeće godine i za opštinski odbor, čija je želja da daju punu podršku Aleksandru Vučiću, naglasio je predsednik opštinskog odbora Đorđe Radinović. Srbija nema boljeg čoveka za predsednika. Danas jeste tako stanje da smo eto dobili jednog državnika, jednog predsednika kojeg mi ovde iz Stare Pazove zaista želimo
da podržimo i za predsednika stranke i za predsednika Republike i nadam se da ćemo ostvariti jako dobar rezultat. Zacrtali smo neke ciljeve koji su jako visoki, ali s obzirom, kako sam rekao i večeras, da smo pomerali svaki put kad su izbori, sad govorimo o lokalnom nivou, da smo sa 26% došli do 62%, to dovoljno govori koliko nam građani veruju i verujem u to da nam građani veruju i da ćemo ostvariti zacrtane ciljeve što se tiče rezultata. Zobenica je izrazio zadovoljstvo stanjem u odboru stranke u Staroj Pazovi, ali i samom organizacijom Skupštine. Uvek kad dođemo u Staru Pazovu se iznenadim pozitivno, obično, nečime. Ovaj put je to samo organizacija ovog događaja. Moram da budem iskren da većina odbora u Vojvodini nije na ovakav način organizovala izborne skupštine. To su redovni sastanci bili u stranačkim prostorijama. Međutim, naši prijatelji Stare Pazove su to organizovali zaista na veličanstven način. Skupština opštinskog odbora SNS održana je u petak uveče u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Povodom Svetskog dana kafe, koji se obeležava 1. oktobra, u Staroj Pazovi je danas održan festival kafe. Kafu konzumiraju ljudi širom sveta i smatra se najpopularnijim pićem na planeti, posle vode. Bez kafe većina ne može da zamisli početak dana, a izuzetak nisu ni Staropazovčani. Ne prođe dan da ne popijem, a pijem pretežno kratko bez mleka. I pijem otprilike 2-3 u tog prepodneva i to je to. Nemam neku omiljenu vrstu kafe. Dolazim često u Ljubovi sa drugaricom, a uglavnom kapućino ovde popijem. Dve kafe u toku dana, znači jedna jutarnja, jedna popodnevna i to je to. I pokušamo da popijemo neku kvalitetnu i to je to. Vaša omiljena? Pa ne znam što kažem, produžena bez mleka. Ja nemam omiljenu kafu, meni su sve omiljene. Ja, pogotovo ovde je stvarno super kafa. I jako je lepa, prijatna atmosfera i malo ne svaki dan dolazim ovde da posetim. Kafa ima svoj dan. To je 1. oktobar, a povodom ovog datuma kafeterija u Staroj Pazovi je već drugu godinu zaredom sa Java kafeterijom iz Beograda organizovala festival kafe. Ono što smo hteli je jednostavno da ljude malo edukujemo i da ih malo uputimo, da probaju razne vrste kafe, da se odluče, da budu malo hrabriji za neki novi izazov što se tiče kafe. Milan Jorović, barista iz Stare Pazove, priprema ovaj napitak već 15 godina. Iza sebe ima mnogo obuka, jedino, kaže, nije bio na plantaži, a tajna dobre kafe krije se u ljubavi prema njoj. Voli da je pije, sprema i služi gostima. Tajna je ljubav da se sprema kafa, to je sa moje strane, i ljubav da se pije kafa sa strane gostiju. A Pazovčani najviše vole ujutru espresso, možda popodne kapućinu, uveče neku moku, tako slatku kafu. Postoji veliki izbor kafa i svako bira prema svom ukusu. U njenom ispijanju se uživa polako, sam ili u društvu, a za pripremu nije potrebno mnogo vremena. Jedan espresso da bi se napravio, otprilike vam treba sama ekstrakcija, traje oko 25-30 sekundi, plus priprema, recimo 45 sekundi, sve ukupno bi otprilike trajala jedna priprema jednog savršenog espresa. Procenjuje se da se dnevno u svetu popije 3 milijarde šoljica kafe. Zbog velikog interesovanja, film Toma će ponovo biti prikazan u Staroj Pazovi. Centar za kulturu Stara Pazova najavljuje projekcije u ponedeljak i utorak, dakle 4. i 5. oktobra sa početkom u 20 časova, a u ponedeljak 4. oktobra sa početkom u 18 časova u holu pozorišta u Staroj Pazovi biće otvorena 17. opštinska smotra likovnog stvaralaštva. Sutra ujutro hladno, po kotlinama i rečnim dolinama zapadne i južne Srbije kratkotrajna magla. U toku dana pretežno sunčano i toplo. U Staroj Pazovi i okolini sunčano sa jutarnjom temperaturom oko 10, a najvišom dnevnom do 24 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.